Ovde smo, gospodine direktore, u dvorištu vaše škole gde se intenzivno odvijaju radovi u skladu sa planovima koje imate, a opet se u cilju energetske efikasnosti. O čemu se konkretno radi i koji su ovi poslovi? Pa eto, ekonomska škola Pirot je do ovih meseci, do ovih dana imala grejanje preko toplovoda koji ide iz susedne tehničke škole. To je toplovod koji je star, često dolazilo do havarija, a i tehnička škola proširuje svoje prostorije, tako da njihova podstanica ne može više da zadovolji potrebe obe škole što se tiče grejanja, a i zbog energetske efikasnosti, lepo ste rekli, tako da smo mi još u finansijskom planu za prošlu godinu predvideli sredstva za izgradnju sobstvenog toplovoda i sobstvene podstanice. Zahvaljujem se lokalnoj samoupravi koja je odobrila sredstva za ovu namenu. Procedura je počela još proletos kada smo radili projekat za ove dve javne nabavke. Projektna dokumentacija je bila gotova polovinom septembra i nakon toga jedno mesec i po dana papirologije oko javnih nabavki. I evo sa zadovoljstvom mogu da konstatujem i da kažem da su juče počeli radovi na izgradnji toplovoda pre svega. Znači, u pitanju su dve javne nabavke. Jedna je za taj toplovod koji se povezuje na gradsku mrežu i ide do naše škole, do prostorije. A druga javna nabavka je podstanica, to je neki uređaj odakle se granata... To su automatske podstanice koje same regulišu potrošnju mazuta u skladu sa temperaturom spolja. Dakle, ovo je praktično povezivanje na energanu Senjak, na toplovod koji vodi od energane Senjak. Da, i to će sada biti isključivo, da kažem, naš toplovod, odnosno samo za namenu naše škole. Da li u ovom trenutku je normalno grejanje u školi kada se nastava odvija, s obzirom na radove koje imate? Pa grejanje je, bilo je redovno, ne mogu da kažem da nije, ali samim tim što je taj toplovod između dve škole star, često je dolazio do havarija, verovatno se gubila i energija toplota na ide usput, tako da će biti mnogo manje potrošnje. Na toj novoj podstanici će verovatno biti kalorimetri, te ćemo mi moći sami da štedimo i da kontrolišemo potrošnju toplotne energije. Mi smo, odnosno radimo i projekat naredni za zamenu mreže u okviru škole, te toplovodne, već ne znam kako se zove, zamena ventila, ugradnja kalorimetara, tako da eto, radimo na toj energetskoj efikasnosti. Prema vašem planu, kada se očekuje da ovi poslovi budu završeni? Mi smo potpisali ugovor, jedan ugovor je potpisan, sad ću baš da vidim, 8. novembra, a drugi 16. novembra, tako da od tada teče rok od tih 45 dana za izgradnju, za završetak ova dva rada. Vrednost radova, nismo rekli, ukupno je oko 2.573.000 dinara, znači na ta dva projekta. I ja očekujem da će za 15 dana radovi biti gotovi.